Obavezna vakcina za MMR, to je ta, ajde da kažemo, trenutno ovako ozloglašena vakcina koja navodno daje neke neka razboljevanja dece poput autizma ili tako nekih drugih bolesti. Vakcina koja sadrži znači tri komponente, to je živa vakcina, male boginje ili morbile, rubeole i mumps ili zauške. Kod nas se daje u 13. mesecu života, u nekim državama Evrope sa 9 meseci se daje prvi put, a revakcina je kod nas u 7. godini života. U Evropi imamo zemlje koje daju posle godinu dana revakcinu, pa opet, znači, prilikom upisa u školu. Naš kalendar vakcinacije je ovakav, primeren je našem, kažem, našoj situaciji na terenu epidemiološkoj, i ta vakcina može da da reakciju posle 5. dana od primanja pa do nekog 12. eventualno 15. dana nakon vakcinacije, u vidu blago povišene temperature, ospe po telu ili otoka zaušne žlezde. Znači, može sa simptomatologijom da imitira sve ove tri bolesti u nekom blagom obliku. Ako se to pojavi, to je samo znak da organizam lepo reaguje i da će stvoriti antitela dovoljno kao zaštitu od ovih bolesti. Ono zbog čega ste došli i što vas jako interesuje, a to je to što naši roditelji sad počinju da čitaju mnogo po internetu, svega i svačega ima. Ja se slažem, nisu sva deca jednako otporna, niti su sva deca imunološki jednaka, da mogu jednako da odreaguju kako na infekciju, tako i na vakcinaciju. Znači, mi otprilike u prvim mesecima života ne možemo odmah na osnovu naših sistematskih i običnih pregleda da utvrdimo da li je dete imunodeficijentno rođeno. Takva deca spadaju u decu sa trajnim, znači, kontraindikacijama za vakcinaciju, jer njihov imunološki sistem ne reaguje kako treba i ta deca mogu da imaju i te kakve posledice ako prime pogotovo živu vakcinu. To je izuzetno mali broj dece i takva deca se, znači, oslobađaju vakcinacije. Kao što se oslobađaju vakcinacije i neka deca koja imaju neurološka ekspanzivna oboljenja, ali za oslobađanje trajno je zadužena komisija. Znači, kad izabrani pedijatar pošalje takvo dete, komisija gde je pedijatar, neurolog i imunolog odlučuje da li dete sme ili ne da se vakciniše i kojom vakcinom nadalje može da se zaštiti. Tako da ova dilema koja se javlja kod roditelja, a imam utisak i da jedan broj lekara malo doprinosi tome da u tim razmišljanjima ide dotle da kaže jeste, MMR je kriv za to i to. Ja bih voljela da se to dokaže pa da onda stvarno imamo činjenično stanje. Pominje se najčešće autizam. Ja iz mog iskustva, a radim 37 godina, i u poslednjih par godina od kad je krenula ova antikampanja za imunizaciju, imam troje dece sa autizmom gde nisam dozvolila da se vakcinišu MMR vakcinom, jer su to ili bili roditelji koji su još u uzrastu bebe od 6 meseci počeli sa pričama jao šta ćemo kad treba, mi ne bismo, plašimo se i tako dalje. Ispostavilo se da se tu već nazirala dijagnoza još pre nego je trebalo detetu dati MMR i ta deca nisu primila MMR, ali su dobila u drugoj ili trećoj godini života dijagnozu autizma. Prema tome, to ide u prilog ove priče,
nije mi jasno zašto se vodi ta kampanja, jer kad bi lekari verovali u tako nešto, oni prvo svoje deci ne bi dali. A ja koliko znam, sva deca, pedijatra i uopšte lekara su skoro zaštićena protiv svih bolesti. Ako je nešto sumnjivo da će izazvati možda neku reakciju, onda treba dete posmatrati i neurološki i uopšte imunološki, videti o kakvom se detetu radi i ako postoji sumnja da će ono možda na neku od vakcina ili eto baš na MMR vakcinu da odreaguje drugačije nego što očekujemo, treba mu pustiti jedan period da se dete posmatra i da se vidi šta i kako će biti s njim.